Ja bih vas sada zamolio, ja bih vas sada zamolio, jer sam zaista uzbuđen ovom atmosferom u mom Cetinju, a želio bih večeras da sa nama bude jedan Cetinjanin. Pa ću pokušati da ga dozovem njegovim stihovima, a ja vas molim da me pokušate u tišini saslušati. A taj Cetinjanin napisao je jednu pjesmu koja se može smatrati himnom Cetinja. Kaže: sjećanje me lakom tugom ovi. Veče slazi i miriše lipa, dok kroz noć se čuje kolska škripa, s puta idu Kari Šabanovi. Mi u susret otrčimo k njima i Kari nas sretne, vrate kući i sve starom džadom truckajući opređenim šapću drumovima. Mili dani, moji sni nestali, kao da ste svi ujutro neko u Kare se davno ukrcali i otišli od mene daleko. Zalud oko daljinama pipa, zalud uho sa zvukove lovi, već odavno ne čuje se škripa, niti idu Kari Šabanovi. Tako je, pozdrav Lesu Ivanoviću!